Danče. Kaži, Pavle. Ko nađe parking, dobija nagradu. Tako je. Ja sam 15 minuta tražio i nisam dobio nagradu. Tako je. Parkirao sam se na ulici. Pa nema više. Ulica je puna. Vi ste službeno ovde, a teško možete da radite. Tako je. Jel' tako? To vam je život. Jesu. I sad ako neko dođe pa se naljuti, što ste ja, tu? Pa ja se sklonim, razumijem, ovde izađe i to je to. Parking ovde... Katastrofa, a slično i po gradu. Slično i po gradu, nema mesta za sve. Ali nekako se snalazimo. Borba za život. Borba za život. Hvala, brate. Hvala. Sve najbolje.